Drugi snimak, Saša traži parkplac. Gdje pevaj malo. Koji pesmu? Ajde čekaj. Kaži pesmu, ja ću da ti pevam, ajde. Čekaj, ne. O moj zumbule. Ne. Moj zumbule. Da ti ja prpijem. Dosta, di si platio? Dosta, nisi platio. Ovo je dalje, Saša traži parkplac. Još nije nervozan, a počeo je. Počeo je već. Kerli, čite ga u... Ići da, još malo ići da mu pukne glava. I pa će da sve elektrojedemo. Moj. I da li je našo? Ne, nije Da li je ovog sad parkplac tu? Ne. Zakšno povedu. No one. I evo, dam ja. Ovo je bilo, Saša se plašio. Ajde, lagno. Saša izašao, udario nešto. Ovo je parkplac za invalide. Onda dobro smo se parkirali. Nažalost, tražimo dalje. Da, smo se dobro parkirali. Strašnog života. Ne, nismo... Dobro smo se parkirali. Ali strašno. Moj zumbule. Daj par. Evo ti. Daj. Neću. Nemam pa da bi dobio vas. Evo je ružo moja. Ne, pevaj. Ružo moja mladost Ovaj sve nas snima. sam ti dan. Čekaj, nešto najteže. Evo ti parkplac. Jel tako? Pevaj od... Jao, šta si fin. Saša. Saša je našao parkplac. Evo, sad opet da peva. Pevaj od Justin Bieber i Mini. Evo Sača. Mini. Pevaju Justin Bieber, Steva ima mini. Mini. Ajde pev.